Da li deca imaju pravo na ljutnju i bes? Da li je agresija deci dozvoljena? Šta kada sve pređe granicu prihvatljivog? Kako pomoći detetu koji ima problem sa ispoljavanjem agresije? Na ova i slična pitanja u večerašnjoj emisiji Zdravlje na dar razgovaramo sa specijalistom medicinske psihologije Čačanskog doma zdravlja Jasminom Šipetić-Kandić. U razgovoru koji sledi poslušajte korisne savete u vezi dečije agresije, ali i načine koji prvenstveno mogu pomoći mališanima, ali i roditeljima koji prepoznaju neki oblik agresivnog ponašanja kod svoje dece. Nekako da definišemo uopšte prvo šta je agresija. Znači, agresija bi bilo svako neko ponašanje koje ima za cilj nanošenje štete drugoj osobi, namerne nanošenje štete drugoj osobi ili uništavanje nekih predmeta. E sad su tu dve, tri stvari rečene koje su važne. Znači, ta namera je bitna kod agresivnosti, znači kad dete nešto nenamerno zgazi druga, to nije agresivno. Znači, ako sa namerom to uradi, to je već neko agresivno ispoljavanje. Onda imamo taj pojam neke štete. Ta šteta ne mora da bude samo u smislu toga fizičke agresivnosti da nekoga udari, nego je agresivnost može da bude i verbalna, i pasivna, i emocionalna, neka vrsta zlostavljanja, tako da postoje različiti oblici te onog ispoljavanja agresivnosti. I naravno ne mora da bude samo ka drugoj osobi, agresivnost dete može da ispoljava i prema sebi, može da ispoljava prema životinjama, može da ispoljava prema predmetima, prema prosto nekim stvarima. Ajde nekako da otprilike šta bi to bilo prihvatljivo u agresivnom ponašanju, a šta je nekako ono što nama treba da skrene pažnju. To su pre svega svi oblici nekog ispoljavanja, mi to kažemo, koji su kvalitativno drugačiji od uobičajenog. Naprimer, uobičajeno da se deca, ajmo da kažemo, potuku, ali bi, na primjer, kvalitativno bilo drugačije ako imamo, na primjer, mučenje životinje ili, na primjer, imamo paljenje neke podmetanja nekih požara. Onda svako to neko agresivno ispoljavanje koje, ajmo da kažemo, kvantitativno drugačije, mi to kažemo u intenzitetu i trajanju u odnosu na uobičajeno. Sad, neki oblici ispoljavanja su primereni određenom uzrastu. Naprimer, tamo negde u predškole, oko 3. i 4. godine, tipično su ti neki napadi besa koje deca imaju i to je, mi to računam da je to nekako normalno razvojno, prosto je jedna razvojna faza, ali ako su ti napadi besa prisutni kod deteta koji ima 10 godina, onda to već je nekako ono što prosto izlazi iz tih nekih okvira očekivanoga. U stvari sva ta neka ispoljavanja agresija koja su drugačije, ajmo da kažemo, tog nekog razvojnog očekivanog, bude nešto što je nama predstavlja problem. Uobičajeno, na primjer, da se dečaci više, ajmo da kažemo, fizički budu onako agresivniji, a da devojčici imaju malo ta neka suptilnija izražavanja agresije. Koliko imamo devojčicu koja će da se tuče, i to je nešto što malo nekako odskače. U suštini, roditelji bi svaki put trebali da obrate pažnju na tu neku agresivnost kojom je dete nanelo štetu drugoj osobi, ali i sebi. Deca koja zbog tih nekih agresivnih ispoljavanja imaju prosto problema i u uklapanju sa vršnjacima i u tom nekom odstupanju, u tom nekom razvoju, to je nešto sve što nam nekako skreće pažnju da treba da obratimo, da prosto to uzmemo kao neki problemčić. Šta je koren svemu tome? Odakle potiče ta agresivnost kod dece? To u suštini složeno pitanje, zato što su ti čitava psihologija, različiti teoretičari su na ta pitanja odgovarali i zavisi koga pitate, imamo različite odgovore. Te neke u suštini instinktivističke teorije biološke smatraju agresivnost kao urođenu. I govori se prosto o jednoj urođenoj komponenti, Freud, taj čuveni za koga smo skoro svi čuli, govori o instinktu smrti i instinktu života i ta agresivna ispoljavanja bi potekla od tog instinkta smrti. Ajmo, on kaže da tokom celoga života mi se borimo kao sa te dve tendencije i taj neki instinkt života, ta neka stvaralačka energija pomogne i tim nekim našim rušilačkim tendencijama da prosto nađu neki prihvatljiviji oblik izražavanja. Umesto da tučemo, kažu, ljudi postanu hirurzi ili ne znam, neki borci, prosto neki nađu prihvatljiviji način za ispoljavanje. U suštini te teorije koje zagovaraju urođenu komponentu agresivnosti posmatruju prosto agresivnost kao neki širi pojam u smislu jedne energije koja je nama potrebna da bi ostvarili neke potrebe i kao jedna energija posezanja ka nečemu. Tako da smatra se da ona uvek traži neki način da se ispolji. Ono što mi učimo tokom razvoja, učimo decu, to je da način da tu energiju prosto kanališemo i izražavamo na način koji je prihvatljiviji.
E sad, pored tih nekih urođenih komponenti agresivnosti, govori se i o agresivnosti koja se uči. Znači, pa imamo da se ta prva neka, prve te neke reakcije agresivne kod dece često budu iz jedne frustracije. Znate, iz jednoga da im nekako osujećena neka potreba, prosto imate jedno agresivno onako praženje spontano. Ukoliko to agresivno ispoljavanje dobije potkrepljenje, odnosno ukoliko je dete naučilo da na takav način zadovolji svoje potrebe, da mu je to prosto prolazilo, da mu je to prihvaćeno, onda će ono učvrstiti takav oblik ponašanja. Znači, tu već imamo jednu komponentu učenja takvog agresivnog ponašanja i to kod učenja imamo još jedan model vrlo važan, to je učenje po modelu. Gde deca posmatraju kako se odrasli, znači i roditelji i njihovi drugari posmatraju TV junake, serije i onda gledaju nekako kako drugi kanališu svoje emocije, kako izražavaju emocije ljutnje, nervoze, besa i kako sa tim informacijama, kako sa tim ponašanjem prolazi i koliko oni vide da to ponašanje je u redu, koliko roditelj kad je ljut krene da vrišti, dere se, tuče, onda prosto oni usvoje neki model komuniciranja svojih emocija. Tako da tu učenje po modelu je u suštini isto što je nekako bitna stavka. Jeste. Hajde da vidimo onda da li postoje faze agresije, da li postoje intenziteti agresije i hajde malo da pričamo o tome kako, kada je vreme da se dođe kod stručnog lica, kako roditelj može da prepozna da je već došlo do kraja. Ovako, ja bih nekako prvo počela od toga da nekako razumete koliko ta agresivnost ima različita ispoljavanja. Znači, mi imamo prvo je neku autoagresivnost, znači to je agresivno ispoljavanje, se smatra i griskanje usana, noktiju, kod neke starije dece, na primjer, što mi često imamo sada samopovređivanje ili čak neka vrsta na kraju pokušaja suicida i drugo onda. Imamo i heteroagresivno ponašanje, znači agresivno ponašanje prema drugima, pa tu imamo i fizičku agresiju na koju smo svi osjetljivi, svi primetimo, uplaši nas i najde nekako da kažemo najviše pozornosti i izazove da se svi nekako umešaju. Ali imamo i suptilnije vidove agresije, imamo verbalnu agresiju u smislu pretnje, psovki, vike, imamo prikrivenu agresiju gde imamo, na primer, bežanje iz škole, bežanje od kuće, krađe, što se isto vodi kao neka vrsta agresivnog ispoljavanja. Imamo, na primer, pasivnu agresiju, kao jednu tihu agresiju. To je, na primer, kod male dece kada odbijaju da idu na, da se naviknu na navike čistoće, na nošu, na primjer, pa prljaju gaćice namerno, pa se sakrivaju, pa rade to na neprimernim mestima, pa tu jednu tvrdoglavost, neposlušnost koja je onako prkosna. Kod starije dece ta pasivna agresivnost ide u smislu izbjegavanja obaveza, odugovlačenja, na primjer, da se radi domaći, zaboravljanja šta ima u školi, neprijavljivanja nečega, onako kao da smo, ako vi im pričate, oni prosto ništa ne čuju. I imamo taj jedan deo gde imamo tu neku agresivnost koja je nekako više vezana za reakciju kada dete tu neko nešto naudi i uskrati, gde je najčešće prisutna kod dece koja su prosto nekako onako nesigurnija, emotivno napetija, lošije se snalaze i onda ta agresivnost kad im je nešto uskraćeno, kad im je nekako osete se u društvu tom neprihvaćeno, to bude više onako impulsivno, jedna agresivnost gde onako jedno bude pražnje koje nema kontrolu. Ali imamo jednu proaktivnu agresivnost, imamo dece koja su prosto naučila da se tako ponašaju, pa namerno koriste svoje neke agresivne ispadi ponašanja do određene granice da bi ostvarili neki cilj. To su obično deca koja su onako spolja sve fina, adaptirana i prosto smirenija i nisu tako lako uočljiva kao ova druga deca koja su onako inače već imaju problema u uklapanju. Kako ide neki razvoj, sve više se prelazi na, mi to kažemo, odnose sa vršnjacima i tu neku relacijsku agresivnost, odnosno korišćenje tih nekih agresivnih metoda da se neko dete, ne znam, izopštio iz društva, onemogući da nekako pripada određenoj grupi i to češće, na primjer, budu devojčice. Postoji velika razlika između, na primjer, ispoljavanja agresivnosti kod dečaka i devojčica. To neka istraživanja su rađena, pa
dečaci budu skloni tom nekom otvorenom izražavanju agresivnosti, da se potuku i to često bude neka vrsta kompeticije njihove takmičenja, a devojčice su puno više osjetljive na te vršnjačke odnose i ta neka ispoljavanja agresivnosti budu onako suptilnija i prikrivenija, a jedni i drugi na neki način budu agresivni. U tom nekom periodu, ajmo da kažemo, tog razvoja kad mi posmatramo, imamo tu neku agresivnost kod male dece, na primjer već godinu dana, dete reaguje često na neku frustraciju, neke potrebe koje mu njemu uskraćena, pa imamo bebu koja će da ugrize mamu za siku kada nešto je ne odgovara. Na primjer, posle negde oko druge godine kada krenu te čuvene navike na čistoću, kreće ta neka borba odlaganja, prljanja gaćica namerno, prosto odbijanja da se to uradi na mesto i na način koji roditelj kaže. Negde oko treće godine nastupa ta jedna faza nekog tog razvojnog negativizma i tad su kod dece primereni jaki napadi besa. I to su vam ona bacanja po ulici, po prodavnici, vrištanje, to može da bude udaranja glavom, zacenjivanje i to često roditelji budu puno tome zbunjeni i ako nekako puno roditelja imam sa decom da dođu, da su zaista nekako ne znaju šta da rade, su iznenađeni, ne znaju i ne razumeju šta se radi. A to je neki period kada dete prvi put nekako ukapira da je odvojeno od nas, kapira lepo koji postupci izazivaju određenu vrstu ponašanja i proba granice. Ono prosto se uči toj nekoj granici i isprobava različite vrste reakcija. E sad roditelji koji nekako na to neadekvatno reaguju, to ponašanje tih napada besa prolongiraju, pa ga imamo i pred školu, imamo kasnije kada krene u školu. E sad, kako prolazi vreme, sve su to, deca napuštaju te neke aktivnije, trebalo bi te izražavanja agresije u smislu nekih fizičkih ispoljavanja, imamo te neke suptilnije u smislu te jedne tvrdoglavosti tog nekog otpora, vršnjačkih odnosa počinju oni da budu važni tog nekog izopštavanja tamo negde u osnovnoj školi, dok ne dođemo do adolescencije. Adolescencija inače prosto je bunt protiv svega. I u tom nekom većem pokretu prosto separacije od roditelja kreće i ta neki otpor i ispoljavanje te neke agresivnosti na ove razne načine. Kada se, u stvari, hajde da kažemo ovo, da li postoje metode za svaku fazu uzrasta, za svaki fazu razvoja dece kojima roditelji mogu da se posluže kako bi to ublažili, amortizovali, izbegli? E sad ovako, ja ne bih rekla baš za svaku fazu, u suštini to su neki generalni pristupi. Reći ću vam prvo u kojim porodicama, kakva klima ne odgovara agresivnima, prosto šta ne treba raditi. Znači, ajmo da kažemo da govorimo o neke dve strane. Znači, s jedne strane porodice koje kao model ponašanja nude deci puno agresivnosti. Bilo da su to konfliktni neki odnosi između samih roditelja, da deti često sluša neku viku, dreku, fizičku čak agresiju, do tog nekog kažnjavanja često fizičkog i vike i psovanja koje se odnosi na samo dete. E sad, tu dete prvo uči ono što smo pričali malo čas po modelu, kao način komuniciranja, ispoljavanja emocija, a drugo ima je taj jedan divan mehanizam, zove se identifikacije sa agresorom. Jer je dete uvek uplašeno kad se to vidi i onda da bi prevazišlo tu uplašenost, on se identifikuje sa tom osobom koja je agresivna i onda usvaja isti oblik ponašanja. I kad imamo decu koja učestvuju u tim nekim vršnjačkim oblicima nasilja, često imamo porodice prosto kad uzmemo anamnezu u kojima imamo takvo neko ponašanje da oni prosto i prisutnu u toj nekoj primarnoj porodici. To je s jedne strane, znači to su prosto deca koja imaju takav model neki ponašanje, žive u takvoj jednoj sredini. Ali sa druge strane, to su i roditelji koji su puno popustljivi. Znači, gde deca ne dobiju nikad jasnu poruku da je neko ponašanje nedozvoljeno i da nešto ne sme da se radi. To su često roditelji koji su na neki način prisutni kao blagi i popustljivi, ali u stvari na takav neki način psihološki neprisutni. Znači, dete svo vreme traži, mi to kažemo, traži red i traži granicu, traži roditelja koji je prisutan i on će sa svojim agresivnim ispadama da provocira prosto prisustvo roditelja.
Tako da ta neka kombinacija u stvari jednog roditelja koji je naravno tu prisutan, smiren, topao, ali istovremeno koji ume da postavi jasne granice. Roditelj koji ne postavi jasne granice, prvo dete nije naučio da neki određen oblik ponašanja nije kažnjiv. Drugo, ono što se kod takve dece dešava, to je da mi to kažemo da su oni postanu frustraciono netolerantni. Šta to znači? Oni su naučili da sve njihove potrebe budu lako zadovoljene, jer njima sve dozvoljeno. I onda kad dođu u sredinu kao što je škola, oni su prosto zbunjeni, jer na prvo ne i na prvo neko odbijanje od vršnjaka, oni će reagovati vrlo burno, jer nisu naučili da im se to uopšte može desiti. E sad, kad ste me pitali za te neke preporuke, šta bi to u stvari tu roditelji trebali da rade? Prvo, nekako trebali bi da svoju decu učimo, ajmo da kažemo, to je neko samo kontroli emocije. E sad, prvo, kod male dece mi često imamo jednu nedovoljno prepoznavanje toga šta im se dešava, pogotovo kad su deca mala, tako 2, 3, 4, 5 godina. Znači, mi odrasli umemo da kažemo, ne znam, da smo se naljutili, da smo se, ne znam, rastužili zbog ovoga ili onoga. Deca nemaju takvu moć introspekcije, posmatranja sebe i njima tu treba pomoći. Mi često imamo samo jednu neku znemirjenost koja im se podigne i tu roditelj služi da prosto im pomogne da prepozna i da imenuju to što se osjećaju. Onda moramo da ih učimo da zaustave takvu vrstu agresivnog ispoljavanja koje je nedozvoljeno. Znači, ne treba da udaraju, da ne znam, deru se, bacaju stvari, prosto su te stvari koje se ne rade. Onda ih učimo konstruktivnom rešavanju problema. Znači, koji način bi trebalo, ne znam, da kažu, da urade da bi nešto dobili. Znači, nekako taj termin ima u psihologiji, zove se asertivnost. Znači, to nije neko odustajanje od nekih svojih potreba i neostvarivanje nekih svojih zahteva, nego to podrazumeva i jedno uvažavanje sebi i svojih potreba, ali istovremeno gledanje preko puta te osobe. Znači, kako se ona osjeća, da li smo nekoga povredili ili nismo. Znači, da se ide za svojim potrebama, ali da se istovremeno uvažava ta neka okolina. Ja mislim da je uopšte u tome fokus više na roditelju nego na detetu. Pazite, naravno, mislim, deca su neko ko se uči. Imaju određenu neku vrstu energije i tu prosto njih na neki način treba usmeravati. A roditelj je taj koji treba, to je neka kombinacija zaista jednoga smirenosti, prisustva tog roditelja, nuđenja određenih, hajmo da kažemo, adekvatnih načina ponašanja, ali istovremeno davanje vrlo jasnih granica šta je dozvoljeno, šta tu nije dozvoljeno. Šta se dešava ukoliko roditelj niti prepoznaje, smatra da njegovo dete je to tako malo živahno, smatra da tu ne treba da se uključi ni reč stručnjaka, niti prepoznaje kod deteta da se problem razvija? Kakvu osobu dobijamo za, recimo, 10-15 godina? I pazite, dobijamo decu koja imaju probleme u školi sa vršnjacima, imaju probleme u školi sa nastavnicima, ali dobijamo decu koja su bazično nesrećna. To je ono što je u suštini. Znači, ne dobijamo, popuštajući takvim stvarima, ne gradi se samo poštovanje deteta. Znači, dobijamo decu koja zaista u nekako u dubini su nesrećna i nezadovoljna. Su oni neuklopljeni u društvu, neuklopljeni u školi, stalno su grđeni, ne umeju da nađu način komunikacije sa vršnjacima, da se osjećaju dobro, da se osjećaju prihvaćenom. Onda nekom odraslom periodu prosto imamo i nefunkcionalne odrasle ljude. Šta mislite, da li se ovih dana u medijima, ne samo ovih dana, rekla bih godina zadnjih, neopravdano ili opravdano govori o dečijoj agresiji, ili smatrate da je to prosto jedan problem koji postoji od davnina, samo se nekada nije toliko obraćalo pažnja, a sada silom prilika da, kao što se sve osvetljava putem medija? Mislim, znate šta, ja nekako lično nemam utisak da smo sada, da su da deca nešto specijalno sad agresivnije nego što smo nekako mi odrastali, ali mislim da je način šta je deci nekako pristupačno sada drugačije nego kao kad smo mi odrastali, i sad su ta neka vrsta agresivnog ispoljavanja vrlo suptilnija. Prosto im je širi dijapazon šta mogu da urade. Znate, mi nismo imali internet, nismo imali mogućnost da okačimo sliku druga da ga vidi, ne znam, ismejava cijela generacija, a to je sada njima vrlo lako dostupno.
U neko ranije vreme se zaista sve završavalo o nekom zadirkivanju jedan na jedan i neće da se neko potuče ili neće da se potuče. Prosto su sada okolnosti drugačije i deci je nekako dostupno više mogućnosti da naudi drugome. Imamo i taj jedan deo, ja zaista nekako tog dela kako odrastamo, mi kako smo mi odrasli, kako odrastaju ove nekako generacije, prosto koji su modeli nuđeni, što se gleda na televiziji, što se gleda kad slušamo politiku, što se gleda nekako svakodnevno, to su neki modeli komunikacije koji su drugačiji i propagiraju neke drugačije vrednosti koje su bile nekako ranije. U suštini to učenje po modelu je tu na neki način prisutno. Nije ta neka agresija koja se posmatra i ulazi kod dece, ja bih rekla, neobrađena. Znate, mi smo uvek imamo, i bajke su na neki način agresivne. Imamo Crvenkapu, pa je onaj vuk, pa je lovac raspori vuku stomak, ali tu priču čita roditelj. Pa ćemo da pričamo o toj priči, pa ćemo da govorimo, pa se ranije film, pa smo komentarisali. Sada deca sama sede pored televizora, gledaju YouTube, gledaju igrice. Bukvalno nefiltrirane informacije. I tu često to je neki agresivni neko ponašanje koje oni vide, prolazi dosta onako nekažnjeno i prosto onako kao jedan model ponašanja koji je uobičajen. I koji je dozvoljen. Koji je dozvoljen, jeste, i koji je tako, eto, sve to bude u redu. Tako da nema tu odrasloga koji to nekako i komentariše i prosto daje malo neko drugačije viđenje toga. Da li kada se nekada desi u vašoj ordinaciji da imate slučaj deteta koji ima problem sa agresijom, da li roditelj je svestan svog udela u svemu tome i da li taj roditelj prihvata da radi na sebi? Pa kako ko? To je u stvari zaista neko više, neko manje. Ono što ja nekako lično uvek zauzimam neki stav da je vrlo važno uvek, bez obzira da li dete dođe ovde kao neko ko je bio neko ko je žrtva zlostavljanja ili bio neko ko je zlostavljan. Naravno, te stvari treba da se rešavaju u nekim institucijama, da se kazni s akcijama, da se neke stvari regulišu, ali svaki roditelj za sebe nekako treba da posmatra svoje dete i da prosto uči dete razvoju tih nekih socijalnih veština, bilo u kojoj poziciji, da li je ona u poziciji nekoga koji je bio tu maltretiran ili žrtva, on treba da nauči kako da se odbrani, treba da nauči kako da ne izazove tu neku negativnu pažnju, prosto i to roditeljima bude neki često pokret koji im bude težak. Ali je vrlo važno da se to gleda. Pored ovoga deteta koji je naravno imao problem sa zlostavljanjem, koji je nekoga dirao, i to je samo dete, i ono je pogrešno naučilo nešto. I ono nešto ne radi kako treba i njega treba naučiti, ispraviti zbog čega je tako reagovalo. Tako da je jedni i drugi u stvari imaju tu neki problem. Iz perspektive psihologa, šta biste za kraj dodali na konstataciju koju ja izvlačim iz čitavog ovog razgovora, da za najbolje neko, da kažemo, optimalno vaspitanje dece, pored ličnog primera, bezgranične ljubavi, lagane oskudice, koji su to još faktori da bi mogla možda dete izraslo u nekom pravom smeru, poželjnom, ako tako možemo da nazovemo? Pa znate šta, ide sad ovako kad me pitate, mislim da najvažnije je to jedno prisustvo roditelja, koliko možemo u ovom nekom modernom vremenu, čini mi se da svi mi puno prosto radimo i da imamo hiljadu obaveza, da neke stvari zaista nekako propustimo i da to vreme koje provedemo sa detetom, uvek pričam, ne radi se o kvantitetu vremena, znači da ćemo mi da provedemo, svi radimo, i da ćemo mi da provedemo 5-6 sati, a da budemo nekako nervozni i da svako bude na svoju stranu, radi se o kvalitetu vremena, da prosto se potrudimo da to vreme koje provedemo sa detetom bude vreme da ga čujemo. Znači da ga čujemo, da bude jasno nam šta to dete radi, šta osjeća, da se zaista zainteresujemo je. Kako je da to ne bude samo neko vreme provedeno tako što ćemo mi da, ne znam, sprovedemo nešto što smo hteli, da ga izgradimo za nešto što nije uradio. Naravno, mora to i da postoji, ali to jedno prisustvo podrazumeva zaista nekako da to iskoristimo za to neko vreme, da nekako se povežemo sa detetom i vidimo gde i šta radi. Eto, mislim da to je nešto jedino što mi kao roditelji možemo da uradimo maksimalno, da nekako osiguramo da smo radili
posao kako treba, a sve ostalo stvari u životu, neke stvari ne možemo da kontrolišemo, a ovo je jedino nekako to nekako našo neko odgovorno za neko prisustvo i prosto jednu onako otvorenost uvek što se dešava. Da, hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala.